Я сама ли парадайс, и живу в башке, а не стала трещи со мной, препусти се машки. Я сама ли парадайс, и живу в башке, а не стала трещи со мной, препусти се машки. Чекай, чекай, стани, стани, па ми можемо то мало боље. Ja sam mali paradajz i živim u bašti. Hajde sada pleši sa mnom, prepusti se mašti. Alo, ne glumiš retarda, nego bebe. Iš na zvuk velikog šefa. Da, bit će zvuk. Kad nam bude zvuk, moramo doći tamo. Dati mu vode, mlijeka, presvuć ga i to. Da se naspavaš, šta bolje je ujutro, jer do devet u rehabu. Odjednom ne možeš spavati, a uvijek spavaš u ova doba. Je moguće, Bog? Teta. Ludnicu greš. Teta. A biva buši. Vnapred na beba. Samo ne je... Prostiš. Sve drugo radi. Beba spava. Ne, beba je budna. Beba mala. Beba je mala, beba sada spava. Na šta mi rade? Teki, dođu pa mi ovako sve mi igračka će da ti ne ukradu. I udara mi u mene. Ovako igrač. Ovako. Jo, kako si ti lepa, beba. Pa što ne spavaš, a? Ne. Pa što, a si gladna, bebo? Ne. A šta, pa što ne, treba da spavaš, jer bebe spavaju, mora da laske. Da porastu velike. Spava. Spava, beba, tako. Spava. Ajde, spava, beba. Mirna, beba. Ajde, tako je, bravo, srce. Beba, mala. Šta ti je ovo vidio? Šta ti zove? Bekano? Gde je, beba? Šta radi, beba? Evo ga. Vidi, ovo je Zolja. Zolja. Ne, Zoja. Zolja. Zolja. Da li je ovo realno sunce? Da, evo ih idu, gospodine. A, majko, mila! Šta radi, beba? Beba pava. Pava, beba. Pava, beba. Beba pala, beba pupa. Evo ovo je za Maju. Ovo Maji treba da daš. To je Majino. To je Matino. To je za Maju. Kaka luda. Zoja! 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 A je dobro sve? Zoja! Malo pripaz, nemoj da pomoji ste. Zoja! Zoja! Ja o njemu. Zoja, Fiki, Fiki. Fiki je tamo, sad će imati. Fiki, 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 kaže, Džambo ima culu i beba ima culu. Tako je. Lepa guza, lepa guza.
Ne veze, tetka je mislila da mislila spavaš. Mislila sam da spavaš. Da. Zato sam ja gola, izvini, bebo. Lepa guža, Zoja i... Izvini. Ne, to ne smeš, bebo. Ne. Moja kaže, Zoja i si ti. Ne, to je ružno, ne. Pa da udari... Da, tu, bravo. Ne, ide. Opa, ne, to služi da se on jede. Ko te je učio to? Ne, da pije vodu. Da vas pitam, dete, kako ja hoću. Da pije vodu. Tu slonić pije vodu. Tu slonić jede, on uzima odavde. Tu slonić pije vodu, jede na usta. Ujede i ubacuje ovako u usta. Ovako. Da. I onda, to je kao kod tebe, samo kod tebe. Kad nije neka dobra riba, on je ovako. I kad vi dobu ribu, on se ovako. Predivan je. Da. Radi ovo tamo. Biti bezobrazni. Dete se uči to sve malo. Ma ne. Bebo, ćeš da mi pokloniš ovo igračko? Posle, kad mu dođu mama i tata iz Austrije. Mama. Kad mu kupe druge igračke. Da. Mama dođe. Eto, baba Soka. Kroki, gde si Kroki, pipironče? Baba Soka. Ljubi majka Krokija maloga. Jesi kakio, piškio? Jesi ti menjali pelene? Nisu. Ja ću. Treba pupa. Da, neću ti bananice, ono, isprasilala sam ti pa da jedeš. Voliš? Dobro da si bila na emisiji. Kako je moja duša moja. Napredna poručka. Baba Marina, da. Lepo ručka. Da, pojel onu kašicu, a to mu popucali malo kapilari dok je pio alkohol. Kaže, dala mu neka baba kinder jaje, reko ne znam na koju babu misliš. Baba Marija. To posle ručka kinder jaje. Baba stvarno to slatko. Baba Marija. On kaže da, baba, reko nije baba žena. Ne, zove ga deda. Diši. A to sam ja dobro, on je deda. Toko godini. Pa, je dete debil. I ovo je deda. I ovo je deda. Baksuz. Baksuz. Baksuz.